Kada je reč o planovima za ovu godinu? Mi smo imali sada jednu situaciju da smo usvajali godišnji plan, radili srednjoročni plan i radili dugoročni plan. Praktično jedna projekcija do 2027. godine. Planovi za 2017. to nam je već godina koja uveliko teče, koja zbog jake zime nije dozvolila da ranije krenemo sa radovima, ali praktično građevinska sezona je za nas krenula. Imamo dve stvari koje će biti ovako jako po meni značajne. Napokon očekujemo da krenemo u rekonstrukciji crpne stanice Barilovac iz programa KFE, čija je vrednost sigurno preko 1 milion evra. Znači, to je priča o tome da želimo da sprečimo da zamrzne voda sa izvorišta Krupac u određenim vremenskim prilikama dođe do potrošača. Znači, želimo novu filtersku ispunu, nove pumpe, znači potpuno novu automatiku. I ja se nadam da ćemo ove godine krenuti sa poslom, a 2018. godine da taj posao završimo. Radi se o velikoj investiciji, kao što sam rekao, preko milion evra. I još jedna stvar, nastavit ćemo priču sa kanalizacijom u selima. Ja sam već rekao, preko 25 km kanalizacije zadnje godine urađeno u selima. Sada je na redu selo Izvor. 22 miliona dinara je opredeljeno u ovoj godini, znači za investiciju. Radit ćemo najprije mini postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, a planiramo u 2018. godini da se radi u selo Izvor i mreža. I ja na neki način, kada govorim o Izvoru, uvek spomenem i Berilovac, deo Berilovca nema kanalizaciju, tako da su to dva sela koje će biti u naredne dve godine, kažem, predmet naše pažnje i posebnih investicija i nadam se da ćemo i tu rešiti taj problem kada je u pitanju kanalizacije. Kada reč o ove dve etape do 2027. godine, kakvi su tu planovi? Ono što nam je ostalo kao najveća investicija, gde evo ovako dosta dugo čekamo od trenutka kada smo potpisali neki predugovor, to je predstavljeno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Vrednost 10 miliona evra, opet program KFE-a, očekujemo 95% da bude donacija i to bi trebalo da bude centralno mesto, kažem, kada su investicije u pitanju u nekom srednjoročnom ili dugoročnom periodu. Mi očekujemo ponovno, kako su nam rekli iz KFE-a iz Nemačke ambasade, da ćemo 2017. godine raditi projektnu dokumentaciju, da se 2018. godine radi ta neka priprema, raspisivanje tendera, izbor izvođača, govorim, kažem, o jako velikom poslu i kompleksnom, i da bi otprilike možda za neke 3 do 4 godine trebao ovaj posao da bude završen. Time bi Pirot bio zeleni grad, imamo regionalnu deponiju, znači ko ćemo da rešimo prečišćavanje otpadnih voda i ispunjavali bi sve one najviše standarde Evropske unije, na kraju krajeva, ne moram da pominjem Evropsku uniju, to su standarde koje bi trebali mi sami se vidimo. I na kraju našeg razgovora, da bi se svi ovi poslovi valjano radili, da biste odgovorili zahtevima svakodnevno, neophodna je i tehničko-kadrovska opremljenost. Kakva je tu situacija? Što se tiče kadrova, imamo veliki problem. Zabrana zapošljavanja, ljudi odlaze u penziju i mi smo trenutno nekih 96 radnika u stalnom radnom odnosu, nekad ih je bilo 115. Znači, posla sve više sela u našem sistemu, iziskuje i veće angažovanje majstora i radnika, a nas je sve manje. Znači, neku politiku kadrovsku u ovom trenutku praktično ne možemo da vodimo, jer postoje zabrana republička oko zapošljavanja. Ja se nadam, kažem ovo ponavljam više puta, da će ta republička vlada napokon napraviti razliku između dobrih i loših, uspešnih i neuspešnih. Za neuspešne i one koji su na budžetu Republike, naravno, treba da važe sva moguća ograničenja, za one koji samostalno rade, jednostavno treba da nas pušte da radimo u interesu svoje lokalne sredine. Što se tiče tehnike, mi smo u zadnjih godinu i po dana kupili novu cisternu za vodu, tako da ih sada imamo dve, kupili još jedan rovokopač, dobili još jedan kamion i očekujemo još 4 automobila tipa Dacia Caravan za naše majstore, tako da će svi majstori imati nove automobile i da nadam se da će time naše intervencije biti još brže i bolje. Znači, iz te tehničke strane imamo maltene potpuno novu mehanizaciju, sve moguće alate i pribore koji postoje i koji mogu da olakšaju posao smo kupili i ja se nadam da je to garant da možemo da ispunimo cilj i svrhu našeg postojanja.